Oho, je li to cela ćuretina za mene? Ha, tako lepo izgleda. O, šta je kod tebe, Sandy? I kod mene je ogromna porčina ćuretina. Kako lepo. To mi je omiljeno jelo. Jedva čekam da probam. Čekaj, ali to nije moguće. Dobro, ko će prvi početi? Papir, kamen, makaze. Ja sam pobedila, znači ja prva počinjem. Hajde da probamo. Šta? Pa kod mene je čokoladna ćuretina. Ha, kako super! To je čak bolje od pravog mesa. O, presrećna sam. To je predobro. A sad ću probati čokoladu unutra. O, da, to je nevjerovatno. Sandy, ne zavidi mi, ali kod mene je čokolada. Pa šta? Sigurna sam da je i moje meso jako ukusno. Sad ću ga probati. Dakle, odseći ću batak. Da vidimo šta je unutra. O, da, to je pravo meso. Predobro. Obožavam meso. Spremna sam da pojedem sve to. O, divno. Wow, kako Sandy uživa. Dobro, šta da uradim sa svojom čokoladom? Tačno! Treba je polomiti čekićem. Gledajte. Nekoliko udaraca i... To je to! O, da! Odlično mi ide! Završila sam. Čekić mi više ne treba. Dakle, uzet ću veće pače. O, izgleda jako dobro. I ukus je super. Oduševljena sam. Hej, šta se dešava? Sandy, a možeš li da jedeš pažljivije? Šta je, ma, izvini, nisam ništa čula zbog testere. Dakle, odlučila sam da pogledam šta je u mom mesu. Wow, zamisli, unutra je sos. Sad ću ga probati. Otkinut ću nogicu, a zatim umočiti u sos. Jedva čekam da probam. O da, to je jako ukusno. Tako je 100 puta ukusnije. Ema, nemaš pojma koliko je to dobro. Ne zanima me, ja ću jesti svoju čokoladu. Oho, to je medeni žele. Super! Hoću što pre da ga probam? Sandy, je li to čokolada? Da, jeste. Šta je bilo? Skloni se. Hajde, ti prva počinješ. Važi, sad ću iscediti žele. Zašto neće? Dobro, skinut ću poklopac, a sada stiskam. Da. Tako je mnogo bolje. Super, oduševljena sam. Stvarno? Dobro, hoću ja da probam svoju čokoladu. Stiskam! Oho! Sva flaša je bila čokoladna i slomila se. Neverovatno! Šokirana sam. To nikako nisam očekivala. Unutra je puno M&M's bombona. Obožavam ove bombone. Mnogo su ukusne. Ema, a ti jedi svoj žele. Jo, i ja bih rado probala čokoladu, ali Sandy mi nikad neće dati. Pa dobro, ješće svoje žele. Sa ukusom gaziranog soka. Onda treba staviti mentos unutra i žele će sam izaći. Wow, to zaista radi! Wow, uspelo je! Prvi put vidim tako nešto. Nevjerovatno. Hoću da probam. O, da, to je prelepo. Ema, daj meni malo. O, hvala. To je zaista ukusno. Wow, kako super! Obožavam pomfrit iz meka. Srećna sam. Sandy, a šta si ti dobila? Da, kod mene čokoladni pomfrit. Neverovatno. Hoću prvo da ga probam. Jel mogu? Da, naravno. Hvala puno. Tako je mekan. Nikad nisam jela tako nešto.
Wow, sviđa mi se. Čekajte. Da, treba mi neki sos. Tako će biti ukusnije. Sandy, pazi šta radiš. Ups, zaboravila sam da si pored, izvini. Dakle, preliču svoj pomfrit zelenom nutelom. Wow, izgleda baš dobro. Ali najviše me zanima kakav će biti ukus. O, da. To je savršeno. Ne mogu prestati da jedem. Šta ja da smislim? Tačno. I meni treba sos. Uzet ću 2 sosa, sirni i kečap. A sad ću promešati sve zajedno. O, da. Baš me zanima kakav će biti ukus. Sad ću proveriti. O, da. To je neverovatno. Želim da pojedem sav ovaj pomfrit. Sad je mnogo lepši. Jel stvarno? Da. Dobro, sad ću probati svoje pakovanje. Da, znala sam. I pakovanje je čokoladno. To je baš lepo iznenađenje. Divno. Šta kažeš? Pakovanje je čokoladno? Možda je i moje pakovanje jestivo? Treba probati. O ne, to je karton. Fuj. Da, veoma smešno. Je li to crvena paprika? Užas! Veoma ljuta. Nadam se da je kod mene čokolada. Ne, to se i ja nadam da je kod mene čokolada. Plašim se. Emma, ti prva počinješ. Ne. Čekaj, ja imam bolju ideju. Neka ova strelica sve odluči, jel može? Kako? Treba pritisnuti strelicu na koga pokaže, taj je da prvi. To je logično, Sandy. Jao, nadam se da to neću biti ja. Neću ni ja da budem prva. Jao, plašim se. Jako sam nervozna. Čak sam se i oznojila. Čekajte, šta? Pa kod mene čokolada. Strelica pokazuje na tebe, Sandy. Ti si prva. Pa dobro, ja već znam da je kod mene čokolada. Ali Emma to ne sme znati. Pravit ću se da mi je jako ljuto. O, jao, kako ljuto. Emma, nemaš pojma. Sve mi gori unutra. Neverovatno. Ne mogu više. Završila sam. Dajte mi mleko, hitno. Ok, Emma, sad ti. Pošto je Sandy bilo ljuto, znači kod mene je čokolada, jel da? Dobro, odmah ću je probati. Nadam se da me Sandy nije prevarila. Zašto tako mirno jede? I posljednji komad. Gotovo? Emma, jesi li sigurno dobro? Zar ti nije ljuto? O ne, sad jeste. Imam požar unutra. Znači, sve u redu. Ups, izvini, Sandy, nisam namerno. Kako slatka mala ajkula. Divna je. Čekajte, a ja nemam ništa. Zašto? To je čudno. Zar neću ništa dobiti? Dobro, Emma, počni. Vrlo rado. Sad ću probati svoju slatku čokoladnu ajkulu. Treba mi nož. Ja, eto ti. O ne, šta to radi? Jadna ajkula. Ma daj, to je samo čokolada. Mogu da radim sa njom sve što poželim. A sada mogu probati. Wow! Ukus je divan. Da, jako mi se sviđa. Poješću svaki komad. Kakav užitak. Dok je Emma zauzeta, ukrašću malo čokolade od nje. Sandy, jesam ti dozvolila? To je moja čokolada. Gotovo je već. Baš je ukusna. Sandy, gledaj gore. Šta je tamo? Koliko vode. Sva sam mokra. Pa
A to je žele ajkula. Super! Baš je ukusna. Blago meni. Blago nama. Ako vam se dopao ovaj izazov, stavite like i zapratite naš kanal. Sa nama je uvek zabavno. Vidimo se uskoro. Ćao, ćao!